brigada sinova jutra i kćeri dimnih rumene zore, što radom svojim dana za sutra, srećni život za ljude tvore, Novi Beograd. Novi Beograd. Novi Beograd. Novi Beograd. Novi Beograd. Yeah, yeah. Novi Beograd. Pripominje na novi svet. Od svoga brata, pa svima radom otvaraš vrata. Mladi ti donose napretka reč, za tebe sutra danas je već. Volim te, Novi Beograde, i što si novi, a i stari. Volim te, Novi Beograde, volim te ja i drugari. Rođen sam 1989. godine u 21. bloku na Novom Beogradu. Ja sam Vukašin Jasnić, a vi me verovatno znate kao Marlon Brutal. Pa živjeli smo onako kako je u to vreme najveći broj porodica na Novom Beogradu, sigurno, mislim, i u ostalim delovima grada, ali Novi Beograd je jednostavno izgrađen kao takav. I živjelo nas je 6 na gajbi. Baba, deda, sestra, ja, ćale, keva. Da, normalno stanje, znao se raspored, ne znam, ideš ujutru u školu, ali deda ima svoj termin za brijanje, u 7:15 i tako to, razumeš. Ali normalne stvari, meni je to bilo sve super. Provoditi vreme van kuće je jednostavno bilo način kako da se provede dan. Bukvalno smo ulazili u kuću samo da ručamo i nije tad ni interfona bilo. Ja sam bio na 14. spratu, ćale zviždo s terase da ja dođem kući. Ritual je, ne znam, probudiš se, jedeš i izađeš napolje, znaš da ćeš gde ćeš koga da sretneš, jer je bilo potpuno normalno da su deca tad, sva deca napolju, da nisu kod kuće. Izađeš preko dana, ne moraš nikog ni da zoveš, znaš tačno gde su svi, ali ovde gde su sad banke, gde su ove zgrade od 3000 evra po kvadratu i tu su ljudi imali bašte, sadili paradajz, trešnje. Mi mu upadali u dvorište, ukradeš mu trešnju, on te juri jedva živu glavu, izvučeš, tako da je bilo odrastanje ko da smo negde u selu. Ceo blok je u stvari tvoje dvorište. Znaš, mi svi živimo u stanovima, naslagani jedni na druge i blok nam je zajedničko dvorište. To je glavna specifičnost takvih naselja. Znaš šta je tu isto bilo? Što smo mi provodili vreme na istoj ulici konstantno. I ja koji imam 10, 15 i on koji ima 20, 25, 30, mi smo bili na istom mestu. Znaš, Pa tako se i znamo. U dvorištu isto osnovno da su, ne znam, potpuno neki baš mladi tinejdžeri na jednoj klupici, a stariji banditi su, ne znam, 50 metara odatle. Mislim, ono što je možda specifično ovde za blok, što sam bar čuo od ljudi sa strane, da im je čudno, nama je valjda normalno, to je da je ovde stvarno bila izražena ta neka hijerarhija po godinama, u smislu zna se ko su stariji, ko su mlađi i to je nešto što se ne gubi vremenom. Kao klinac ti si ovde, nemaš šta da radiš. Kući si keva i ćale kao rade nešto, izbace te napolje, idi gde ti igraj se, ulica te vaspita. Mnogo su bitne neke stvari koje su naučio tu. Nema drukanja, nema ovoga, nema onoga, tako da dosta ti stari utiču na razvoj dece. Ja sam se budio i doručkovo i izletao napolje sa loptom u želji da mi taj stariji traži loptu. Ovi današnji klinci, ja mislim, kad bi ga poslao po vodu, da bi stao ispred tebe, gledao bi te, je bilo kao reši. Pričamo o tom nekom naivnom delu, tom nekom nevinom delu odrastanja i dalje si znao ko su barabe i želeo si da s njima šutiraš loptu. U ovoj generaciji toga nema.
Ne bi te ni skapirao šta si ga pitao, ono, razumeš, kada ti imaš neko, otišao bi kući, on rekao i mama kao, aj mi kao pitao za vodu, ono, kao dođe ti policiju, uhrsite i silovanje. Razumeš, kada tu si deca, ono. Ne, to je definitivno što sam i želiš i što ti je fazon i što vidiš kao ispravno. A roditelji su uvek bili, naravno, što je prirodno, pokušavali su da oni budu autoritet, jer tako jednostavno i treba da bude. I imao sam tu sreću da sam imao jednu stabilnu porodicu koja je stvarno delovala kao celina, jer mislim da bez toga bi mogle stvari da odu baš drugačije, jer sam video kako odlaze stvari drugačije kad nije stabilna porodica. Pa mislim, bilo je pravila, ali ona nisu bila nepisana, nisu bila prećutna. Znaš šta radiš, šta ne radiš. U suštini... Kodeksi koji su morali da se poštuju. Teotini ne mora se poštovati. Ne znam kako to danas zvuči izlizano i koliko je puta izgovoreno, ali ti neki ulični kodeksi, ponavljam kako god to zvučalo, ali je bilo toga. Ali nije to nešto što meni neko treba da priča. Mislim, ne mora meni neko kaže da ja ne treba da cinkarim ljude. Ne znam, kad kažem da nisi cinkaroš, ne misli se samo na policijsku stanicu, nego jednostavno da nisi smrad koji će da naudi nekom drugom da podmetne nogu. Ali ti stekneš neke ljude koji ti odgovaraju i sa njima budeš dobar ceo život samo na konto toga, brate, mi smo iz istog bloka, je veće nego ne znam šta da si mi. Kažeš, ja sam tvoj brat od tetke koga ja nisam vidio, već ti kažem, važi burazeru, a ovo je moj ortak iz bloka, brate, znaš, on je meni bitniji nego ti, znaš. 629697 marketing TV Pink. Novo iz City Recordsa, kompilacija sa najboljim pop dance hitovima. Čuti kao kamikaza, ako vešticu, samo misliš o njoj. Plakao sam 3 godine, oči su mi bile umorne. Plakao sam 3 godine, ali uzalud je sve. Kompilacija sa najboljim baladama. Gde si sad ti? City Records. Kad sam ja bio klinac, znači to ono vreme 90-ih, svi su slušali uglavnom dance, naravno, neko strani, neko domaći. Ne znam, sećam se Plavog slona. Sećam se da je to Carmelo. Noća sam sanjao, ja i divac vlade, Amerima i snova lupamo blokade. I da sam visok 3.03, 03 i i evo te vole me svi, ti kao izgovaraš jebote se izgovorilo u pesmi, to je bilo on. I neću da, Naš pa učiteljica kao gasi. jer mogu da poludim. Retko si imao ljude koji slušaju rap, jedino gde si mogao da čuješ na muzičkim kanalima, ono, Viva, MCM, MTV. Ovo ti je, brate, ono blok radničke klase, razumeš, brate? Da su svi iz tako nekih, da kažeš, radničkih porodica, uglavnom blejali na ulici, odrastali na ulici i oni su pokupili to, da kažeš, neku urbaniju vrstu, razumiješ? Ja sam počeo slušam rap, prepoznao sam tu neku našu blok priču, sirotinja, vamo tamo, sa tim crnačkim getovima i to u ranom djetinstvu, što se kaže. Kad je izašlo, ne znam, Tupac, Baby Don't Cry, ja sam bio toliki klinac da ja sam to peo Baby Don't Cry, Gakičkira. Znaš, ono, ne, pevušiš neke slogove, ono, nešto te vozi, nemaš pojma šta pričaš, ali Garakičikera, razumeš, Gotta keep your head up. Mislim, klinac, ne znaš ti šta izgovara, ali kao, eto, nešto te tu vozi. Grafiti spadaju, jeli, to je hip-hop kultura. I neraskidivo je bilo, to je bilo jednostavno neraskidivo, rap i grafiti. Sad kad se setim, ceo grad je bio išaran. Mnogo su se ljudi palili na to. Ja sam se prvi palio na to, neraskidivo mi je bilo crtanje i muzika. Navijači su crtali grafite, navijači su šarali grafite i već to je bilo nekih ludnica oko tih grafite, ali nije u moje vreme već bilo toga kao sad loženja, neko će ovdje da crta grafit 10 dana i to ne. Čak i većinski kad su takvi ljudi dolazili da crtaju grafite, uglavnom su na kraju završavali tako što su crtali dodatno i neke zvezde. Meni je to super, meni je to estetski prelepo, nekom je vandalizam. Neprijateljski avioni agresorskih NATO snaga oko 20 časova izvršili su prve raketne napade na našu zemlju. Dosta je zvonilo.
isključite struju, zatvorite gas, otvorite prozore, spustite rolete, pomerite zavese, ponesite pripremljene stvari i lagano se spustite u svoja stolišta i zaklone. Za bombardovanje je bilo normalno da si ti napolju od sirene do sirene, ja sam imao 10 godina. Najnormalnija stvar je bilo da mi igramo fudbal i kad krene sirena ideš kući. CK, baš je ono bilo kao u filmovima, to kad je grunulo, tresu se solitar. To nikad neću zaboraviti. Ali se sećam da smo se svi opet slagali, sve komšije koji su bili zavađeni, koji nisu pričali, su tad bili najveća braća u podrumu dole i taj naš čuveni inat, ono, bombarduju nas, a mi ne zanima nas, ono, igramo karte, ono. Pušite ga Ameri. Now, what are the challenges to that vision of a peaceful, secure, united, stable Europe? The challenge of ending instability in the Balkans, so that these bitter ethnic problems in Europe are resolved by the force of argument, not the force of arms. Tada sam verovao kao da je to neka dobra promena, jer sam ja to tako čuo. To je završetak 500 godina turskog ropstva. Danas smo završili tursko ropstvo. Ja sam to tako čuo, nema šta ja da verujem, mene ne bolelo da ne kažem šta. Ko je tad predsjednik, jer sam imao 11 godina. Poštovani građani, upravo sam dobio službenu informaciju da je Vojislav Koštunica pobedio na predsjedničkim izborima. Ali iz svih tih posle nekoliko godina ti je nametnuto kao da su došle neke promene. Danas mislim da to što je svaki posto Slobe bio duplo gori, ne znači da je Sloba bio dobar. Mislim da su 2000-te luđe zato što sam ja bio tinejdžer 2000-tih. I dalje je sve to ostalo i dalje je ostao najluđi taj gas na svetu. Cela ta i kultura splavarska i ulična, folk, sve spojeno u jedno ludilo, baš zato što su kao prošle 90-te i samo su dobile neki mnogo luđi, samo su se prelakirale mnogo luđe. Meni su to 2000-te. Nemam pojma, 2000-te su bile haos. Vreći, kako ste? Što ste tamo? Rigorozne kontrole na ulicama gradova u Srbiji su nastavljene. Uvijek je dobra atmosfera. Proglašenju vanrednog stanja. Pobunje jedinice za specijalne operacije govorilo kao još demokratsku zrelost našeg društva. Samo je bila urnjeva. Ovo kriminalnu grupu. Vulgarno ste doneli vi. Ti kroz celu osnovnu, kao svaki klinac, doživljavaš srednjoškolca, kao kad ja budem otišao u srednju, kad ja ceo taj klinački fazon. Mogu slobodno da kažem da ti tripuješ da si sve bliži nekoj samostalnosti, znaš. U stvari si ti isti taj jedan hormonski klinac, kreten, koji je samo krenuo u srednju. Šta se menja? Menja se što propušiš, produvaš, propiješ i tako te stvari, znaš. Zna se u čemu je razlika u porocima i u devojkama. Kod mene se promenilo što sam onako posle osnovne škole baš suvi dizelaš. Dobre ribe su uvijek bile devojke koje su malo svedenije, nekako bolje vaspitane, često bogatije, to sam kao baš videla da je patern, i odlični učenici. Uvijek su se ložile na te neke sportske tipove koji su možda malo i ne valjali, znaš. A dečaci su bili vrlo suprotno, uvijek su bili ono kao
iz siromašnijih porodica, vrlo buntovni i loši u školi. Ali klinci ti uvijek žele isto, brate, žele pare, ono. Znam odmah, bukvalno imam samo instant asocijaciju. Pare. Dobre patike, brate, dobar neki šuškavac, duks, ono, ili eventualno majicu za izlazak. Pare su bile kao nešto što smo svi želeli, definitivno. I kao što smo svi smo smišljali neke alternativne načine da ih nabavimo. Noću svi pohrle na ulicu i onda noću do 4 ujutru zavisi, brate. Da li je pijena bleja, da li je trezna bleja, svašta se tu dešava, ali to sve uglavnom bude proizvod dosad. Aj kaži nekom 60 neko ili 70, ne znam, daj, nek se držimo 60 nekog godišta, da ti pobegneš časa da pušiš travu. Pa to je bilo baš džukački, mislim, znaš. Ili da razredna da ti zbog trave zove roditelje ili tako nešto. To je bilo džukački za tu neku stariju. Pitanje, šta je pitanje? Džukački za nas. Za moju generaciju džukački, malo stvari je bilo džukački. Neki zaključak, u stvari, vezan za ovu temu je da si ti svo to vreme na istim mestima, okružen istim ljudima, ali što si stari, to gore stvari, ono, radiš po bleju. Nije bilo cool da slušaš narodnjake u osnovu. Nije bilo cool tada. Delili su se ljudi bukvalno na osnovu muzike koju slušaju. Imao si ove rokere, metalce, punkere, repere. Ti si na osnovu oblačenja mogao da skapiraš šta on sluša. To ti je to i onda je došao do... Prepoznaš na ulici ko šta sluša, znaš. Nekad je to moglo. Nema više stila. Može samo i ovi što nose, brate, kožne jakne, ono, razumeš, sa nitnama, priđeš, ono, vidiš, brate, ono, Pradina jakna od 10.000 eura, razumeš? Generalno je neki stav bio, brate, ljaljansi ako slušaš Jašar Ahmedozgu. Ljaljansi, tako je bilo. Istu rečenicu bi ti rekao metalac, punker, reper, ne znam ni ja. Mislim da su ljudi mnogo opustili po pitanju slušanja narodnjaka zapravo. Kad smo mi odrastali, samo je to krenulo. Kao što sam ti rekla, svi smo krenuli, slušamo muziku koja nas kasira. Ti ljudi koji su slušali tu turbo folk muziku su zapravo morali biti jako depresivni, jako nesrećni. Zna se kad je turbo folk da sledi neki alkohol, da sledi neki izlazak i da sledi jedna zanimljiva noć. Čuvene te 90-te, mislim, šta je tad bilo najaktuelnije? Pa naravno folk. Ta srpska poslovica ko peva zlo ne misli, brate, samo tako misli zlo. Uvek i tada kao i sada ima onu šaku ljudi koja tripuje da su neka elita i koji se gade svega domaćeg i oni slušaju samo strane izvođače. I onda su kao došle promene i sad je to kao ljaljanski, znaš. Blata iz predgrađa koje se navuklo po televizijama. A u suštini je i dalje to sve, ako ne i prisutnije, nego se samo nameće. Promene 2000. godine donele su prilično, ja bih rekla, značajnu osvetu rokera turbo folku. Došli su nam Rolling Stonesi na ušće. Ujebote, setili su nas se posle 145 godina njihove karijere. I ono što je dobro nakon 5. oktobra i ono što je sigurno to je da polako taj turbo folk gubi. Ipak narod je narod, brate, i to je nešto što se menja isključivo kao postepeno i autentično. Znači, ne može nešto se nametne, ono. Ono što su oni napravili ovde u mom Beogradu, to je nedopustivo. Folk nikad nije odlazio ni odakle, posebno ne iz Beograda. Ali eto, kad bi trebao biram 3 vrste muzike, to su, znači, rap, turbo folk i psihodelija, psytrance. Kapiraš, mi smo bili ono i sa odrpancima dobri i sa ovima i sa onima smo se viđali na ulici. I onda smo mi kao reperi, ja sam bio ono na gomili koncerata koji bio sam na Cecinom, bio sam na Depeche Mode-u, bio sam na Chemical Brothersima. Znaš, mislim. Pa izlazilo se, ja sad ne znam da li posle bilo takvih mesta, ono, kad su nove neke generacije došli. Mi kad smo bili klinci, kraj 8. početak srednje, ideš u kan-kan. Ne moraš da budeš lep, da bi za mene bio pravi. Prvo što mi padne na pamet je kan-kan i crno i zlato. Svi kao tgd. Naravno da je tu bilo i Lukasa i ne znam kojih splavova i prostora kojih, hajde da kažemo, danas više nema.
A na Lukas samo dođeš i uđeš, ne koliko godina imaš. Zato što je Lukas bio bez konkurencije, najveća rupčaga, najgore mesto sigurno u tom trenutku. Naravno da su to bile i kućne žurke. Pritisni dugme, 7. sprat. Playliste na tim kućnim žurkama su zlata vredne. To se znalo, ne da je bio kupus jedan od playliste, nego se to znala satnica i otprilike, ne znam, od 9 do 10, ne znam, ide Prodigy, to neka elektronika, onda se polako prelazi na dance i sa densa na jake narodnjake, na Indiru, na Stoju, na Seku Aleksić, na ne znam. Tad se pojavila Maja Berović, Džini Limunada i to je treslo. To je treslo. Jaranima, dušmanima i mojim starima. I onda sledeća, znači Džini Limunada pa Prti BG. Mlada, zajedno smo kao džin i limunada. Hajmo sada, jedno drugom biti da. Kada je hip-hop kod nas počeo da nastaje, znači to je vreme kada je internet nije bio ovoliko rasprostranjen i uticaj zapada je ulazio kroz kanale neke u naše društvo, a naravno prvi kanal ko će bude drugi nego ljudi koji imaju više para i više putuju, slušaju stranu muziku, razumeju engleski, znači uopšte nije bilo često ljudi znaju engleski kao u to vreme, tako da to su sve bile onako presudne stvari kroz koji kanal će nama ući hip-hop muzika. Kraj 90-ih tu se već zahuktalo, tu je već dobio oblik, formu, scenu, dosta repera se pojavilo itd. I sad je tu došla smena generacije bukvalno koja je preuzela to što su oni utabali. Ja se sećam, ja se ložio na Robin Hood kad je to izletelo prvo i baš pamtim to. Karirane one šulje malo duže, kačketi, spot ispod mosta na Bubljaku. Početak 2000-ih prosečan reper u smislu rep kultura, da li sluša rep, da li crta grafite, da li, razumeš, znači to je isto oblačenje, isti izgled, to je vrećasto, možda ćelavo. Vojničke pantalone, razumeš, spuštene, lanac. Vrančevi. Točkić od rolera ofarban sprejem. Hodaš marker ili sprej se čuje kao zvečarka. To je bilo, tako je bio reper, kao neko se nosi široko i onda je Đus izleteo sa tim dredovima i onda smo i to povezivali sa tim, ali nije definitivno to bilo nešto što je kao bilo masovno uopšte, baš naprotiv. Ako si bio reper, morao si da budeš, to je kod nas značilo, barem ja tako mislim, da budeš real. Da se ne preseravaš mnogo, da nisi materijalista. Gru je bio definicija repera za nas. Još jedan prijatelj manje, kako sranje, na ulicama grada svaki dan neko novo klanje. Ljudi oko tebe umiru u blatu, svakog dana neko nestane u uličnom ratu. Mi smo njega nekako gledali kao naš Russell Athletic duksevi, model sica u spotu, ali opet s druge strane imaš i Grua koji repuje pravo u raj, koji repuje srce. Pa Gru i Sunshine, opet se i na njih vraćamo. Kod nas je u odeljenju bukvalno jedan dečko slušao rep i svi su ga zajebavali, kao Eminem, i tako su ga zvali i to je bukvalno bilo prozivanja kao neko sluša rep. To vreme je Passivity jedini imao ozbiljan standard produkcije, ali sad slobodno mogu kažem da je ta priča bila, imali su stvarno neke klasike albume, ali posle to postalo neki komercijalni fazon koji je trebao da bude, da zaživi ovde, ali nije mogao, brate, jer je bio mnogo američki nekako i nisu ljudi mogli da se povežu. Moje srce
srce kao kamenje. U ovom gradu ničeg nema da zadrži me. Dve pesme koje su definitivno taj period obeležile i koje su svi znali, bez obzira da li slušaju rep ili ne. Stara škola, nova škola. I za nas iz bloka posebno sija bolje vreme, kada vidim kako živimo, zato što su to snimali kod nas u bloku ovde, kod arene. Da krivimo, idemo pravo, nikom idealno nije i razmišljam zdravo. Sve što je postojalo je autentično bilo. Mislim, ja tako gledam na stvari kao to što su ljudi koji su tada repovali bili toliko intenzivno pod uticajem zapada, malo su i kopirali tu kulturu više i želeli su više predstavljaju nešto. To je autentično, znači to predstavlja stanje u našoj zemlji u tom trenutku, a to je neki bukvalno stid od svoje kulture. Pa obično ljudi koji su slušali rep nisu uopšte slušali narodnu muziku. Pogotovo tih 90-ih. Taj prvi fazon repa u Beogradu, na Novom Beogradu, oni su ti totalno underground fazon. Znaš, evo, pomenuo sam ih malo pre. Znaš, oni, mislim da su i u tekstovima prozivali te fore. Turbo, Ljakse, ovo, ono, znaš. Ali nekako, znaš, raste i rep. Rep je tako imao neku, još uvek ne toliko bitnu ulogu u našem odrastanju. Znači, nije bio toliko sirov, nije bio toliko nešto sa čim možeš da se povežeš, da ti baš prodrma ceo svet. To je posle se omasovilo baš zato što je, po mojom mišljenju, rep prestao da bude kao rezervisan isključivo za repere. Više postao muzika ulice, ko što je uvijek i bio muzika ulice, ali se ulica promenila i samim tim se promenila i muzika. Znači, na Konjarniku se nije živelo isto kao na Novom Beogradu. Kod njih je prosto postojala već mnogo pre nego kod nas ta mnogo tvrđa atmosfera. Bila je drugačija priča, bila je ta neka moda novobeogradska, razumiješ, koja više je bila dizel neki, razumiješ, brzina, više su bile, kapiraš, Air Max, trenerke, znaš, ceo fazon, ali hip-hop je opet sve to bio rep, ceo taj naš fazon, razumiješ, da ti uzmeš trešu, Air Max, ovo, to je bio rep, to je bila ulica, to je bilo to je bio bunt. Mislim da je dizel kultura rep koliko i dance. A vraća se, ja mislim, Juiceovim albumom, brate Minli, i celim fazonom koje oni svura, Sergio Treše, ne znam, Air Maxevi, konkretno u hip-hop. A što se tiče ulice i grada i to nikad nije ni nestajala. Nisam rasto s pičkicama, nego s navijačima, i nisam rasto s reperima, nego s dizelašima. Pa, znaš šta je fazon? Reperi kao reperi, bar ja, kako sam razumio to rimu, su uglavnom bili te neke gradske face koji s ulicom veze nema, ali on zna da ti ne slušaš pravi rep. Nego, znaš, on zna šta je dobro. I mislim da se najviše odnosio na to, da, znaš, nije on rastao sa nekim ljudima koji su naslušani rep muzike da ga uče o repu, nego sa dizelašima koji su ga naučili šta je ulica i šta je to što je i pokrenulo taj rep negde preko bare. A to, baš to. I u suštini to je rima, kapiraš, ja blame na ulici, on je tebi teo da dočara u stvari sliku njegovog bloka, ja blame bre s banditima, s navijačima, bre tu s ortacima, cirkamo, duvamo, koja muzika, bre ne bi znao jedan od njih da napiše stih, ne zna šta je. Ali brate, ja sam iz svega toga, brate, znaš, proizveo sam hip-hop, rap, imam priču, ali on zna da repuje, znaš. Ja sam hteo da iznesem tu Poplava u kući, Pamučna ili Šuškava, to, trenerka folk rap. Pred mladima u Srbiji je previše izazova, a vrlo malo šansi za uspeh u životu. Posao teško nalaze, ne putuju i nemaju pasoš, imaju izraženija nacionalna osjećanja od ostalih društvenih kategorija. Da li se nešto ipak menja, pogledajte u prilogu iz Beograda. Prvi put kad sam čuo za Marlona je bilo gostovanje na pesmi sa Blokovskim. Prvo sam snimio Blokovi su sve. To sam otišao kod drugara s kojim sam počeo da radim muziku. Snimio strofu i otišao kući. I njemu je dolazio popodne Kajblo Spirit ili ti Blokovski ili ti neko koga sam ja tad slušao.
i čuo tu moju strofu i bio u fazonu ja ću ovde da legnem drugu strofu. Ja sam počeo sve to da radim kao neku blok muziku. Ja nikakve ambicije velike tada u tom trenutku nisam imao. Ja sam teo da iznesem da ja budem taj koji pravi soundtrack svog bloka, koji pravi soundtrack Novog Beograda. Onda sam čuo Blok Sajmište. Mnogo mi je zanimljivo što se zapravo jako dobro sećam toga. Sećam se ko da je juče bilo. Nisam mogla verujem što slušam. Jednoj generaciji ispušenih muštikli, brate, sa nekim svojim jugoslovenskim vrednostima. Da im se jako srušio Sneško, kad su videli da umesto toga cela ta generacija ide i u transu peva. To je ono što naš, srpski rep nije imao do sada. Blok Sajmište nastaje, sećam se momenta, bio sam na času i slušao sam MP3 player od drugarice iz odeljenja i krenulo je Igor Popović i Jay, jedan kao ja. Brate, ja to kad sam čuo, ja sam prvo vraćao 10 minuta samo sample. Znali smo svi pesmu, ali ja se sećam momenta, ja sam vraćao i slušao, fantazirao da se ovo napravi u rap pesmu. To je bila, ne mogu sjetiti do duše koja godina konkretno bila, na primjer 2007 ili tako nešto. I jedan drugar je imao Blok Sajmište na telefonu, jer u stvari izašla pesma, nije izašla, nije imala gde da izađe, isto nije bilo ni YouTube-a, ni ničega, nego je Marlon njemu to nešto prebacio u nekom trenutku. Neko iz nekog kraja napravi pesmu, to se polako proširi u tom kraju i onda polako se prebacuje po telefonima i ide dalje. I onda je pustio i onda smo je slušali dok smo išli do Marakane jedno 10 puta i onda kad smo se vraćali smo je slušali sigurno još 10 puta. Znali smo naravno, samo nisam mogla verujem da kao neko može da napravi pesmu o tome, kao je li to dozvoljeno bukvalno? Do tad niko tako nije repovao Blok. Osjećao sam šta on priča, jer je on iz jednog bloka, lupam ja iz drugog, a to je isti događaj. Samo je njegov broj drugačiji, razumeš? Ja mislim da u Bloku 3 godine nisam mogao prođem, a da se ne čuje od negde, da neko pušta sa telefona. 21. blok deli je da se tako, da razumeš, nađeš sa tom pesmom. Mi koji smo bili grobar iz drugog kraja smo osjećali tu pesmu kao Novi Beograd, jer je to u tom trenutku, on je opisao sve kako jeste, znači, bukvalno pojavio se kao najmlađi, a najtvrđi, razumeš? Izašao je što kaže, brutalno, brate, sirovo sve, brate, istinu, tako je to vreme stvarno bilo, razumeš? Ima zbog šala otvorena glava, bure pucale su lobanje, zbog šalova, ozbiljno bilo svuda, razumeš? Nije samo forma, baš je bitno i sadržaj, bitno je šta je rekao, zato što je samo kao odlučio da onako, kako kažem, 100% stane iza toga što je ta neka najsirovija realnost Beograda, brate. Ima svoju rimu, on te ne podsjeća ni na koga, što je najbitnije kod jednog rap izvođača kad ga čuješ, da ne kažeš, da ne kažeš, jeste okej, ali kao on zvuči, pa bukvalno na Australiji mogu da nađem lika koji zvuči, ne, njemu ne možda nađeš lika koji tako zvuči, znaš. Čist gas, to je jedino pakovanje koje je sadržalo, ništa kao nikakva metafora, nikakva distanca, samo 100%. Zato je toliko moćno bilo i toliko da pamtiš kad si je čuo prvi put. Da se spoji onakva tematika, onakav flow, onakav džiberluk, onakva bolikurcija, šta će ko da kaže i da to kažeš u prvom licu, da si to ti, da smo to mi. Kad se neko dohvati te teme, te ulične, te tvrde teme, čak i kriminal,
ali da se držimo tvrdog i ulice. Nekako da bi se to iznelo, kao mora neka satira. Kao mora neka parodija, znaš. Ne znaš da se zezaju ili, brate, prozivaju te ljude, ono. I uvijek si ti kao, idemo, kao, ložim se, a kao na kraju dana, brate, pa to nisu ti likovi, ne, oni ne rade to, ne bave se. A u suštini se ne ismeva, nego bi ti da pokupiš tu publiku, a da ne izneseš ti to u prvom licu. I onda dolazi sledeća generacija repera koja zakucava tu autentičnost definitivno na čelu koje je Marlon po meni. Onog momenta kad su ti ljudi počeli stvarno da opisuju ono što se tebi dešava svakog dana, mislim kako da se ti ne pronađeš u toj pesmi. Republika postaje stvarno narod. Znači ne može više kao u odeljenju da bude to jedan koji sluša Eminema pa ga ljudi zezaju, nego kao stvarno postaje kao masa postaje Republika, zato što ljudi počinju da se stvarno saživljavaju sa tim tekstovima, pronalaze sebe u njima. Ne, nećemo da slušamo. Ne bi sad da vređam bilo kog radijskog umetnika. To su stvarno umetnici, ljudi koji stvaraju, ja sve to cenim. Ali je to mekano i to nije naša generacija. Ja sam siguran da postoji ogroman broj roditelja koji su se zgražavali kad su čuli šta njihova deca slušaju i koji su vratno pretpostavljali da mi svi izrastamo u neku malu armiju nekih malih seljačina. Ali tu treba da se zapitaju zašto je do toga došlo i zašto njihova deca idu u potpuno suprotnom pravcu od onog u kom su oni išli, pa zašto nije valjao. Najmanje su mladi ljudi odgovorni za to. Znači, neko pre toga je zasruni u tobovo stazu, znaš. I proizvod toga, brate, je generacija Brutal. Kao da je bilo da mi sad od likova koji su onako baggy jeans i to, kao da im mi uzimamo rep. Ne. Zašto to tako? Zašto ne gledate da je rep uzeo ovo? Zašto? Zato što je to blok kultura. Blok kultura je dizel kultura. A blok kultura je i rep kultura. Blok kultura je folk kultura. Šimamo belo i pušimo hašiš kultura. Ja to vidim kao prekretnicu. Ovu pesmu su puštali razni, što kaže ona pesma, i ovakvi i onakvi. A samo da znate, ta pesma je od nas za vas, jer ovo je naš rep za naš grad. Hoćemo da dignemo ruke. Idemo. Ruke gore, Srbija su zaslužili. Idemo. Kako stvari stoje, nije ti ovo Amerika. Ovo ti je jasno nešto, dečko, lepo ti je rekao. Nije ti ovo Amerika. Ti repujemo belo, jer šlake piše često vešto cimanje sa žekom, ali neko keri brećo nego. Ona puna brate, a meni srce celo. U njemu moj grad je i moje remek delo. Hoće da mi ih ugrade, globalno selo, što svako osjećanje ruše nalepnicom scenom. Zašto Lotija bih menio, Jamie Oliverom, to je dođo slabi s kešom za prepelice meso. Scena loša, zamaknuti sa ulica, da nesmetano prošla bi voda puni guzica. Ministre sutra radniku na buđa gleba, smaži slobodnu ljubav. U centru peza ne za genocidnim nama, šta će više deca, za sve što za njih treba, dići stopu PDV-a, to bi lepo mogo čeda. Tu je udat mafiju, zato bi se repa sve, pa i demografiju. Nikad nije dosta, nikad vlada daje izbore, da Hugo Boss sada odlaže izbore. Srbija na večnostima, a Srbije pedu, obavljenu levoredu vole da je jebu, tih je budnika se više voda nebe. Ajmo svi zajedno da pevamo! Rep i naš grad, za nas je naš rep i naš grad, a njima kurac ko sad. Sećam se prvi nastup. Prvi nastup mi je bio baš, eto, spomenuo sam Milorada s kim sam radio muziku i bili smo Jan i Bičarke i Gazda Paja. I moj prvi isto ozbiljni nastup je bio u tom Domu omladine 2000, možda 6. 5. I mi smo upali tamo
i prodavali smo ulaznice, reklamirali smo. I tu on dolazi sa 16 godina Marlon, svi smo izvalili da ja repujem, samo smo čekali da uradi banger, razumiješ, i uradio banger i tek je to postalo popularno posle. A to je prvi koncert gde on nastupio i napravili smo taj Dom omladine i stvarno, brate, vrhunska žurka. To ti kažem, znaš, odmah sam ja tu dobio neki mnogo dobar osjećaj. Znaš, prvu strofu koju sam bacio u životu, na njoj je završio lik koga sam ja slušao. Odmah sam ja tu dobio neku, pa ne znam, podršku. On je u stvari bio prava mera onoga kako je trebao u tom trenutku da zvuči jedan pravi, autentični, domaći hardcore reper. Sirova realnost. Ono je taj tvrđi ulični duh koji je očigledno falio domaćem repu kod nas. To bi bilo taj nedostatak tog stida koji je kod nas jako dominantna neka emocija. Onako tvrdo i kroz smeh nešto što je baš falilo. I onda ono, ta generacija koju on predstavlja, razumeš, ono, zabao ih je 1 na 1 i samo ih kliknulo i eksplodiralo. Kada nema šta da kažeš, prostakluk će još više da naglasi taj nedostatak sadržaja, a kad imaš nešto pametno kažeš, prostakluk će samo da ga uveća 2000 puta. Baš bukvalno narodni rep. Nije kao on izmislio to, ali razumeš, on ga je onako upakovo, stavio mu mašnicu i u fazonu, evo, to je to. Pa sa Škabom sam se spojio preko Irona. Iron je DJ BS i on je, kad sam se ja pojavio, puštao moje stvari njima kao klinac iz bloka, kako kida i to. Znam da su na blok Sajmište i oni odlepili i da su lupam, da je bilo, zapamtio sam simbolično, nešto su izlazili, na Kopu su izlazili na jedan koncert, bilo je -21 i oni izlaze na nastupu s blok Sajmišta. Čuo sam, tačno se sećam, kad sam prvi put čuo za Marlona, tad sam prvi put čuo njegovu pesmu Blok Sajmište. Iron je njega znao iz bloka, ono, kao mlađeg i kao, slušajte ovo. Povezao nas je, stvarno nas je povezala muzika, ono, i baš nas je povezalo to što ne kapiramo, brate, istu muziku, a nemamo problem sa time. Tako dolazim do Škaba uopšte na mapu, a kako je došlo do saradnje je kad je bio onaj nesrećni slučaj ubijanja Đorđe Zarić. Dečko je bio u kolima, prošli su kroz crveno svetlo, interventna ih je pojurila. Kad su ih stigli, šta se tu desilo, dečko je izlazio iz kola, dobio metak u glavu. Taj policajac koji ga je upucao je osuđen na možda 7 godina, mislim da je izašao ranije. Bila je priča kako je pištolj ispao, udario o zemlju, metak je opalio i pogodio dečku u glavu. Što realno nije moguće, da se mi ne lažemo. To je bilo nešto samo poslednje što se desilo i što je bilo aktuelno. Ali generalno je to bilo onako malo, tvrđa je bila Murija nego što je danas realno. To je čist rep, rep Srbija. Rep Srbije. Gde god da te on sretne, on ima pravo tebe da pretrese, da traži od tebe da ti uđeš u džipa, da ti on skine gaće, a naravno ti kao njega ne možeš da pitaš zašto on to radi. Kada smo bili mlađi, bilo je veće prisustvo policije. Bilo je veće i više smo imali kontakt sa njima. Stalno su se pojavljivali, to je bilo 5 puta su dnevno u bloku. Bili su spremni da te istresaju po ceo dan, svaki dan. Došlo je dotle da on tebi ne traži kakva lična karta. On tačno zna ko sam ja tačno znam ko je on. Pa policija je bila jako zajebana tih dana i naravno da si ti imao taj neki bunt, ali i strah, znaš, treba čovek reći to. Jeste, mi smo, brate, kao klinci znali, brate, kad nekome, lome duh. Zato što smo mi tu bili kod policijske stanice. Ti si mogao čuješ neka djeca, brate, kad ih, gaze ih. Uđemo da pijemo vodu, pošto vozimo bajseve tu i onda uđemo da pijemo vodu na lavabo, sav krvav i tako. Vidi nas interventna i strčava i jedan od njih trči sa pištoljem izvučenim ko Rambo. Izlazi u novinama slika policajca koji je ubio Đorđa Zarića, meni kaže drugar, pa ovo je oni što je na nas istrčao sa pištoljem. Jel oni ovako gledaju to? Njih 10 muškaraca je dole na terenu, razumeš? On pogleda, vidiš, sad oni svi nose crne trenerke, oni svi imaju brze patike, idemo na njih. Najveći broj njih su bili do te mere bahati, oni su se ponašali gore nego bilo ko od tih starijih iz kraja. On je policija,
policajac ponaša se kao najveći dripac u gradu. A ako će pričamo o tome kakav je odnos bio prema nama, najbolje pogledamo kakav je naš odnos prema njima sada. Ja bi trebao, kad vidim policiju, da mi bude puno srce, da se osjećam zaštićeno, treba bi da imam onog pozornika lokalnog kome će sve babe da se javljaju sa prozora. Ja se najnebezbednije osjećam kad vidim džip da staje ispred mene i da mi izlazi njih 4. I to je dosta odjeknulo u tim mladim krugovima. Neću više ni da ih označavam po muzici, znaš, u ovim krugovima omladine. A naročito u navijačkom svetu. Nikad neću zaboraviti, mi smo imali humanitarni nastup na Marakani 2010. I kad je krenuo MUP, gorelo je sve. Jer je to ono što su oni osetili. I to mi je jedna vrsta prekretnice, znaš. Ja nju tako doživljavam. Grupa uglavnom mlađih osoba krenula je posle mitinga Kosovo je Srbija da ruši sve pred sobom. Ultradesničari i navijači su zajedno u svakoj akciji, koja je Srbiju daleko udaljavala od Evropske unije. Zaista je krenuto u jednu ozbiljnu frontalnu borbu svim zakonskim, legalnim sredstvima, legitimnim, da se tome stane na put, da se jedanputa Srbija očisti od nasilja. Vođe grupe navijača odbili su razgovor za Insider, uz obrazloženje da se protiv njih vodi hajka. Došlo nam je do ušiju sa raznih strana, ali je taj Dash Baby, producent, bacio... On je radio nama instrumentale za Majmunicu. Za Majmunicu i rekao je za Marlona, znaš ono, pošto su oni drugari iz kraja, jebi ga, pobrkao sam lončiće, ali da. Snimili smo odmah 2 pesme, to je bilo to posle. Tako je, Bulevar nasilja i Ne može ništa na pola. Čini mi se da me Marlon skoro podsjetio da je u stvari Bulevar nasilja trebao da ide na matricu od Ne može ništa na pola. Tako mi je nešto rekao, ali nismo to uradili tako. Od nama je imponovalo da smo stavili na album najvrelijeg u tom trenutku. Značilo mi je jer su oni znalo je dosta ljudi za njih i značilo mi je jer sam ja eto na prvom nekom zvaničnom rap albumu, ono na CD-u, razumeš, kao zvanično izdanje. Kad sam bio klinja, svaki stari me pita sine ko te dira, volim kad osetim da neko opet rifa, da osetim miris trave, miris mog detinjstva, stariji su mi učili da mrzim Hrvate, da onome ko nije odavde jebe mater, da volim svoj blog i slušam narodnjake, da treba kao braću da volim ortake, i samo sa take prave ludake duvače navijače. To je nastala kao super grupa, to je šef Sale imao tu neku ideju da se napravi jedna super grupa, Sick Touch, Žozi, Šmek Dedi, nemam pojma, sad zamišljam onu našu sliku, pa koga sam zaboravio. Da se napravi ta super grupa i ništa od toga nije ispalo. Evo, na primjer, jedna zanimljiva informacija je da sam ja Favelu trebao da dam na taj album, na taj projekat kao te super grupe, da bi svako imao neku pesmu, ja sam Favelu napravio za to. Blok Sajmište, aj kao da je to moglo nekog da usere, onda ima brdo tih ljudi što napravi jednu pesmu. A onda čuješ kao Favelu i ona mi bude još bolja u stvari pesma od toga, razumiješ? Favela je procurela kao i tih mojih nekoliko prvih pesama, ali je rađena za brigadu. Rađena je za brigadu. Pa, Fantastična četvorka je nastala u putu. Žobla, Iron, Škabo i ja. Nastali smo kao celina za nastup i to je u stvari bila Fantastična četvorka. Ne, nego sam ja kao spontano, kao brate, slušaj ovo,
kao smislio sam toliko dobar naziv kao da moramo da napravimo sad pesmu i kao tako nastala Rep i grad, jer u stvari meni kao bilo seksi grad, kao seksi grad, kao ma Rep i grad. Srce zemlje su nam odneli. Pa kao, šta se za Tadićevo vreme, mi smo se bavili napušavanjem Tadića i demokrata. To nije urađeno niti za Dveri srpske, niti za Srpsku naprednu stranku koja je silovala tu pesmu, niti za protiv ovih, niti protiv onih, iako je prilično eksplicitno protiv onih, urađena, brate, od ljudi za ljude. Naravno sam ja u faveli rekao nikad Jugosloven, uvek Srbin, postojalo je to, ali ovako da se baviš, da spominjaš i Nasera i da su te klali i da je predsjednik smeće i ovo nekako, u suštini je to taj testosteronski, klinački bunt koji samo to ume mnogo dobro da iznese, a to je bunt svih nas. Sad kao mene su drugari pitali, pa što si ti sad kao napravio pesmu kao ovu Rep i grad kad čak se vaše strofe razlikuju, brate, u senzibilitetu se, pa ja sam bio u filmu, pa to je point, da pokažem, brate, da se mi nismo isto, a ovi debili su nam isti kurac, brate. Glas te omladine i toga svega što se dešava i to da neko želi da čuje da je ogorčen zbog stvari koje se dešavaju. Svoju zemlju pokrale, sve pretiraju korobu i prodaju za dolare. To mi je tada, u tom trenutku, ta porodična šetnja, to mi je baš značilo u životu. To što je to tada tebi jedno od onih priznanja zapravo da si nešto uradio dobro. Ja sam to tako vidio, tako da postoji ogromna razlika između seksualnosti i politike. Homoseksualizam je pokret. To je politički pokret, a homoseksualnost je prirodno stanje ili nestanje, kako god. Jer oni tapkaju u mestu dok mi rastemo! Arena 2012 menja tok, bukvalno, rap muzike. Pojavljuje se neko ko nije narodnjak i nije stranac i puni arenu. Znači, ravno nemoguće. Imaš rap u areni, pre toga je bio 50, ne znam. Rap u areni, brate, na 200 metara od bloka, je li tako? Bomba. Baš bomba. Postoji čitav put do tog koncerta koji je, u kome se možda tu može ocrtavati to nešto što se zove scena ili što... Ali to je zapravo jedna ekipa, jedna zajednica koja je, znači, u tom momentu dobila tu aklamaciju u tom koncertu. Imao si brigadu, imao si Sik Tač, rep s Fontane, rep iz bloka, i Dorčol, i BS, i svašta se tu spojilo. Neka vrsta pobede, onako, osjećala se da je taj koncert bio onako pobednički za sve ljude koji su u rep muzici bili, kako se zove, za slušaoce. Ali definitivno je nastup u areni taj period stvarno najveća zajednica. To su možda najsjajniji trenuci domaće rap scene. Jeste. Gde smo svi bili na jednom mestu, kidali istu binu, sa istom publikom, se pevale sve pesme. Gde u stvari pokazuje se da publika nije podeljena. Mi reperi između sebe smo podeljeni. Šta spaja navijače i repere? Spaja ih blok. Znači uvek je blok sve vezivao. Blok je sve vezivao i sve vezano za blok je uticalo na moju muziku. Navijači, ulica, svakodnevnica, petljanje, srpstvo. Sve u vezi s mojim blokom. Znao sam da me slušaju, znao sam koliko sam prisutan, znao sam koliko, kada nisam snimao pesme, koliko bi ljudi gotivili da čuju svašta novo. Znao sam to sve. Znao sam da me ljudi ne gotive. Bio sam im džiber, bio sam im ovo, bio sam im ono, bio sam im mnogo desno, bio sam im, znaš, kapirao sam ja to od uvek. Ali sam znao da me gomila ljudi gotivi i zbog tog mog nekog stava. Od uvek sam to znao. Pa na nastupima, kad iznesem 1, 2, 3, 4 pesme, vidim da mi je pucao glas. I to se dešavalo na nastupima i kao, aj proći će, mislim, klasično guranje po tepihu.
Ja sam imao edem, to je nešto još deblje od polipa, kao ide polip, edem pa tumor. To je neka hijerarhija. I ništa, to je to, ajde da se rešava. Prvi put u gradskoj bolnici na Zvezdari, tu je rađeno ručno i tu je nastao taj proces za lečenje, odnosno tu ostajem ja bez glasa praktično na par meseci, bukvalno bez glasa, potpuni mute. Da bi se posle to rešilo, bio sam na VMA, laserski sam to rešio i tad sam se probudio iz posle operacije i normalno sam pričao. Mislim normalno, ovako. Najgore stvari koje mogu da ti padnu na pamet. To je to, gotovo kraj, nije noga, nije ruka, nego baš ovo, gotovo kraj, džabu, kraj sveta. Nisam video bilo šta lepo, da skratimo priču, potpuno jedno katastrofalno stanje, znači hodaš, ide crni oblak iznad tebe, pada crna kiša po tebi, znači jedno pakleno stanje, ali mislim da je neophodno, ponavljam, meni je bilo neophodno da se prođu patnje i tako neke stvari da bi se došlo do vere. U patnji sam došao do vere. Po mom nekom mišljenju, ja poštujem ljude koji, naravno, ne kao ne veruju u Boga, a su agresivni prema ljudima koji veruju, nego ako on ima neko svoje mišljenje, njega cenim ja kao pojedinca, ali ja generalno mislim da samo glup čovjek možda ne veruje u Boga. Mislim, to je, ja se izvinjavam sad, stvarno ne bi da mislim, dogovorili smo se da smo iskreni, tako da ta neizvesnost ti u stvari skrene u taj strah ti nekako skrene u veru, zato što ti organizam to izabere da ne bi potpuno poludeo. I svake te patnje ćeš da izađeš jači i to je to. To je odlično što se tad desilo, što su se tad isfiltrirale stvari koje su se isfiltrirale. S ljudima, sa mnom, ja sam. To je super što se desilo. Tako danas gledam na to. Bukvalno sam se povukao i samo sam gledao okolinu. Znači, baš za te dve moje pauze, kako ja to vidim, se muzika dosta promenila. Rap je krenuo baš da se menja. Jednostavno, ako pričamo o mom tom nekom povratku, da ne može da se desi sa tim istim zvukom. Barjak Crnko noće sam ja video kao jedinu opciju, zato što je to Barjak Crnko noć, spremite se za moj povratak. Ja sam spreman, spremite se i vi, spremite se spremni. Znači spremte, svaki tvoj omiljeni reper plod je moje senke, priznati neće, ja znam da sami to znaju, vidim im zastave bele. Znači spremte se Znači spremte, ja sam hteo bratstvo i slogu, pravu srpsku priču, al ne ide hajduk s polu svetom, što bi komši krave da riknu. Ja gledo sve kroz prednju, ne kroz interes i korist. Kad si već okrenuo leđa, naguzi se i moli. Vaš real rap, život baš je lep život. Imaš 30 dina, keva ti kupuje pljuge, nemaš za hleb. Život, ovi što ti se kunu u iskrenost po svaku cenu, veruj, isti ti su u svemu, zajebali svaku ženu jer sve te tvrde priče veruj da su bajke, jer sam vidio da studio dilere izdržavaju žene i majke. Grudi su vam pune kompleksa, a glave prazne, rđavom dušom ćete u sanduk, od toga nema veće kazne. Ne samo da vam ne želim zlo, nego sam vam i zahvalan, vidio sam ko mi je brata, ko interesna jajara. Moje Barjak Crnko noć, lobanja bela ko zora, miševi osete moć, tek onda kad nema mačora. Barjak Crnko noć, sloboda ili smrt, mislim kao jedan životni koncept, da imaš slobodu, da snimaš šta hoćeš, da nemaš nekog da ti stoji nad glavom, da ti priča kakvi trebaju da ti budu spotovi. Pričam u muzičkom smislu sloboda ili smrt, jer mnogo repera nema slobodu. Crni mačor, beli rap, ja sam mala pitbull terrier. To je čisti inat. Ne znam kome sam ga terao, ali sam to morao da izbacim iz sebe. Al ne mogu da vas gledam, imam terijerski gen. To je priča o poreklu jedne porodice, koja nije priča samo moje porodice, nego 100.000 drugih. Prađet
Bio je Solunac, raniše ga pa je vraćen u Bratunac. Ako sam nekom želeo nešto ikada da dokažem u vezi sa mojom muzikom, sam ja. Ako pogledam sve neke najbolje stvari od bilo koga, to mi se svidelo i kad je nastalo iz neke borbe. Iz odbijanja da se sad kao pred tragedijom i pred apsurdom ti sad položiš oružje, nego boriš se. Ako znaš ono da verovatno nema ništa od toga, razumeš? Čim ti nešto počneš da kalkulišeš, tu je kraj priče. Noćas mi se ne spava, 3 sam čaše popio i naviru mi sećanja kako živim sad. Šta radio sam nekada, ništa osim istine u naduvanim pesmama. I kod kolega i kod okoline koja nema veze s muzikom i kod publike je bilo najpodeljenijih mišljenja. Od toga da je ovo nešto najjače do te čuvene priče, prodaje, repa. Ej, prođi sa mnom kroz geto, ko sečivo kroz meso, ko kroz crveno sa cecom. Ljudi ne znaju, Borba je pesma napisana, ali bukvalno 2012. godine. Ubrzano kuca, bacam pogled ka nebu, jer tamo je moj sokot kad ga nema u gnezdu. Čudni su putevi gospodnji, čudna je sudba. Najmlađi si danas, domaćin sutra. Šta znači komercijalno? Znači da gomila ljudi sluša. To znači komercijalno. Jer da ne sluša gomila ne bi se naplatilo. Rep je sve samo ne alternativna muzika danas. Ti možeš slobodno bilo kog repera koji je repovao do te 2012. i počinjao da repuje, ti možda nazoveš vizionarom, lagano. Zato što su svi toliko verovali u tu muziku koja je danas toliki mainstream, da ti ne možeš više reklamu za čokoladicu da zamisliš da nije rap muzika, brate. To je postala mainstream muzika i onda ljudi se bave repom i kad su samo izvođači, kad nisu autori. I to je ono što mnogo menja zapravo uticaj repa trenutno na ljude i kao pristup repu, zato što ne osjećaš tu sirovost baš mnogo u trenutnoj generaciji repa. Patike se prave po hip-hopu, muzika se stvara po hip-hopu, estrada se okrenula hip-hopu, nema više da naprave hit kod Fute i Marine, tebra. Sad hitove prave Cobi, Džala Buba, brate, o čemu pričam? Pojavljuju se klinci koji koriste bazu repa i menjaju je na neki svoj fazon. To je potpuno prirodno. Klinci slušaju klince. Ja znam šta je, pre kad stojim na bini, koga vidim u publici, kakve su glave, outfiti, godišta, bilo i tad matorijih. A kakvi su sad i u poslednje 3, 4, 5? Trebamo da budemo svesni da je to što je sada sve omekšalo i to je novo vreme i moramo da shvatimo zašto je to dobro i zašto je to bitno, a ne da budemo zatucani matorci. Možda smo prosto eksplodirali mi koji smo na tom talasu došli kao da promenimo odnos prema bukvalno moralu. Znaš kako, svaka generacija ima svoj heroje, brate. Tako da oni će reći koje su, znaš, ne mi smo imali naše. Ovo vreme sadašnje pokazuje zapravo reflekciju nasilja u kome se odrasta godinama. Ja mislim samo da je brutalno ako se otuđe previše. A možda se neće u samom nasilju ogledati njihova brutalnost, koliko će se ogledati možda u manjku empatije ili tako nekih stvari. Brutalno je vreme u kome žive, to je jedino što je sve što se oko njih dešava je brutalno. Mi smo se tukli kad smo bili u školi, tukli smo se s drugom školom tu preko puta. Ti sad, brate, gledaš maltretiraju 5 klinaca, 1 klinca u WC-u i to sve češće ili devojčice još gore i to ide po netu. Šta znači gaser? Gaser je debilko, brate. Neki gaser, brate, koji nosi brze patike, a da priđeš da mu skineš, daće ti te i reće ti čekaj da snesem još jednu. I mi smo otrovani, znaš, nemamo ni mi 50 godina i mi smo otrovani svim tim stvarima koje čujemo i sve to. Ali oni su mladi, mnogo su brže to progutali, brate, znaš. Promeni se značenje reči, sad kao gaser, kao znači on je, ne znam ni ja šta je, brate. Šta ide gas? Gde ide, brate? Koji gas? Koji gas? Idu lajkovi, brate, idu šerovi, idu komentari. Pa ništa. Ti imaš neku možda poruku za kraj za neke mlade repere koji sve možda tebe gledaju kao nekog svog malog idola? Pa ne znam, možda to
nemam pojma kako se to stručno zove, ne znam, nepristajanje na kompromise ili kako god, u suštini kažeš ono što hoćeš da kažeš, razumeš, nešto oni hoće da čuju, kažeš ono što hoćeš da kažeš, iskreno sklepaš da to bude, da nema tu nekog lažnog glamura, ne znam ja čega, da nema tu mnogo preterivanja ni u čemu, razumeš, znači samo biti realan, iskren, da se potrudiš da se to rima, je cela filozofija. Šta Marlon iz 2021. godine može da nauči od onog iz 2005. Šta bi mogao da naučim od starog sebe, jebate? Apsolutno je sve ostalo, samo se Marlonu iz 2021. za razliku od Marlona iz 2005. desio život. Brate Leptir, znaš, sve faze su prošle, znači 2005. do 2021. ti ako ostaneš isti imaš problem. Jedan splet okolnosti koji je morao da se desi i to je to. Nemam ništa da naučim ja od Marlona iz 2005. Ali mogu da ništa nikad ne zaboravim odatle. To je Marlon iz 2005. samo je malo porastao. Cavo izdosi rep, ne znam. Možda bi to rekao. Možda bi rekao, možda mu se ne bi baš dopao zvuk koji sad pravim, ali oprostit će to meni Marlon iz 2005. Generacija Brutal su klinci i klinke koje su tresli hormoni 2000-ih godina. To je generacija Brutal. Generacija Brutal je generacija između Slobe i Vučića. Generacija Brutal danas pokušava da skapira kako je to moguće da se za toliko malo vremena toliko stvari promeni. Gde su sad? Ne znam, eno ih rade 9 sati dnevno za stranca ili su na bašti u Holandiji ili su... Znaš, svuda su, ali mislim da najmanje su na lepim mestima. Ne znam, malo da smislim šta da odgovorim. Jer je to do jaja jedna nesrećna generacija naša. Generacija Brutal gleda da preživi i da skapira da li će da se zasnuju u porodice ili da potpuno odu u kurac. A jel će preživeti? Generacija Brutal će preživeti zato što takva neka generacija ne može da ne preživi. Oni mogu da prođu kroz dosta patnje i da nepravedno rade za dosta male pare i da nisu u mogućnosti da ništa naprave u životu, ali generacija Brutal će preživeti i to je sigurno. Da, to je sigurno.
1, 2, ej. Haha. Ej. Marlon Brutal. Ej, znam da volite ovaj zvuk, ej. Ako prešao si most, bolje odmah kući vrati se, jer blizu je 21. još bliže Sajmište, tu ljudi puše hedove masne, tu su nevolje razne, lako neko te pljasne, ljudi ne vole strance, a ti si ovde stranac, brate, nisi član mog klana, daj mi taj lanac, brate, nemoj da tripuješ, da si kriminalac, brate, u glavu štangla, brate, udara kao šampanjac, brate, klošari što piju pivo ispred dragstora, dileri što stignu do para ili do zatvora, Bog udre, sam Bog zna, svaki drugi narkoman, druga strana reke, brate, druga strana zakona.